Tu rekao, baš ja moram, rekao, doću ovdje ležat, rekao. Kaže, pa eto tako je određeno. Ma niko meni ništa ne priča, znaš, ali vidim ja nije dobro. Odem ja, izvadim na Azigor, ostanem ja ovdje 30 dana. Po kojoj dijagnozi? Ma, šta, ne znam šta bi ti rekla po kojoj, to znaš samo. Najgore. Pored snaje, znači, stiglo i tebe. Dobro jutro. Zeina Fezić. 116. Topčić polje. Došao sam u Topčić polje. Po preporuci prijatelja, posjetim porodicu Fejzić. Zeina je samo u pravu, sada ako kažem da smo te se našli u malo lošoj situaciji. Pa ajde, dokle god se živo nije se lošo. Dokle god ja se diše, kako kažu. Živ, jes, tako. Ja sam Šadi. Ja sam Zeina. Televizija Tata Brada. Zeino, kako ste? Dobro, hvala Bog. Dobro. Ćemo sjesti. Ajde, pujem, neko. Ja sam Zeino dobio informacije. Meni je bi se im drago što kažete dobro je, ali dobio sam informacije da nije baš dobro. Znaš šta, insan dokle god je živ, boriš se za život. Je li istina da se i vi borite za život sada? Naravno. Evo, šta je tačno, ćete ispričati? Pa eto, ja sam uvijek bila zdrava i ostala sam prvog dovica 22 godine. Tako mlada? Ja s djetom. Sad ovaj sin šta je. I eto, ostala sam, što se kaže, ni o čemu. Kuća stara neka bila i odjevera sam je kupila i napravila kuću. Djeta sam oženila. I ovaj, sve sam bila zdrava i radila sam svakom i kogod me zovno. E, uz Ramazan razboli se. Koje godine? Sad, uz Ramazan. 2022. Aha. A prvo mi je ova mlada, bolesna. Ona se jednom operisala u Zenci, drugi puta onda trebala se operisati, digli je sa stola, ajde, ne smijemo to otvoriti, ajde u Tuzlu. Jel to pričate o svojoj snahi? Pričam o svojoj snahi, ja. I hajde, ja sad za njom plačem pri Ramazan to. Treba u Tuzlu ići onaj operisat se. Dođoše mi žena, javiše i brat mi umro. A mi preveženi, puno jedna predama, drugi. Ja sam tako, nisam mogla jest, ne mogu, plaćem, postim. Ramazan me zatrpio. Ja se razbalim. Zeina, ostala si rano, evo. Sazna do hudovica 22 godine, ja, prije koliko to godina bilo? Pa 78. pogledam 18.7. 78. Djeta znači, mi se rodila 18.7. 77. Znači 45 godina si ti udovica. Ja, pa nisam se nikad više ni udovala, niti sam ja pomislila. Samo sina imaš? Samo sina i dvoje unučadi. Sin i dvoje unučadi. Ja. Sada sin se oženio kada? Sin se oženio od 2001. Znači i on je već dugo u braku, poprilično. Pa jest. Sunčad velika. Jes. Velika. Sve ovi mali otišao, na raspustu je, pa je otišao kod jednog kolege i gore i on odi. E sad, Zeina, smijem li te pitati odakle si došla, jesi ti došla u Topčić polje, udala se ovdje? Pa jesam, ja sam izbjegao Hana iz Mimčića rodom, udala se u Starinu. U Starinu, bio sam gore, da. I saselili smo ovdje u Topčić polje. Zeina Fejzić, je li tako, jesu, prezime? Ja, to je, a djevojačko? Smajlović. Smajlović. Pa koliko ste dugo bili u braku, suprug? Ma 2 godine. Koliko onda imao on kad je poginuo? On je stariji od mene 2 godine, 52. Pa mlad, veoma mlad. Mlad, poginuo, begao van sa motorom. Saobraćaj nesreće? Da. Prikamo sta prišao, nije gledao zgori autobuse. Auto je išlo ozgore, a on je trebao prići, nije gledao ozgore, autobus stavio autobus gore. Da. I kako je čovjek nanišao, tako ga je i udario.
A, moja Zina. Joj, šuti. Brat vam je taj, kažete, preselio, je li vas bilo još? Pa jest, imam još brata i sestru. Živi. Ja. Četvero vas ukupno. Mm-hmm. Roditelji nisu, živi. Nisu. Znači, izbeg ovog Hana. A sada sin se oženio i kažeš ti sve to prije koliko je se desilo to sa snahom? Joj, ona, Boga mi, 5 godina, evo, bolo je. Ali ona se to bori, išla je u to zlopesala se, išla na kemoterapije, išla je... Opet ono najgore, jel? Ma naravno, ja. Kud nju saleti, ona bolnici, ja bolnici. Ja, mene doktor, ja doktorcu nazvao, došla ja iz Amije, vidim, ne, bolesna sam, ja trpila, znaš, trpila, ajde, neći sve doktor. Ovdje, ja nazovem svoj ovdje doktore, tako ja njima rekao, kaže, odmah Zina, kaže, u Zencu, kaže, u polukliniku, ginekologu. Ja odmah na autobusi, krenem na autobus, komšija mi krenu u Zencu. Mamera rekao, mogu li ja s tobom, kaj može Zina, što ne može, ajde. Gdje ćeš i u polukliniku? Ja tako doktoru, kaže, imaš li nalaze, ne, ja nikad nisam išla doktor. E pa kaže, hajde u bolnicu, a ja se mislim odmah se ja vratit. Ja u bolnicu i kam ti imaš li nalaze, ne imam. Nisam rekao nikad išla doktorima. Kaže, ostaćeš sad, ćeš ostati taj nalaze vadit. Ja tu i nikom ja nisam rekla da sam ja otišla u bolnicu, da sam u bolnicu, a sve doće odmah kući. Ja u bolnici na pregled, u bolnici ja sad čekam tam sobu da idem na pregled, moja mlada tu. Kad je ona mene ugledala, ma šta je tebi, šta ti je šuti, rekao, ajde. Ona došla da vidi kad će na kemoterapiju. Kaže njoj, doktor, šta je Arnela? Pa kaže, evo mi sve krva mi je ovo. Ma kaže, haj ti se bori od sebe, mi ćemo o njoj, ne brini ti, kaže, za nju, haj ti, kaže, svojim poslom. Mi ćemo se, kaže, sa njom. I ležala sam prije Bajrama tu 4-5 dana, kaže, Zina, hoćeš li kući, kaže, praznik i Bajram je, hoće, rekao. Ali, kaže, odmah dođi posle Bajrama, hoće, rekao. Dođem ja opet posle Bajrama, ležala, kako god ja vidim, po njima nije dobro. Ali, hajde. Dođe do doktorca Salonije iz Prata. Ko je Fezi Zina, rekao ja. Kaže, možeš li mi pokazat nalaz? Ja sam sada išla u sunce, ne moram ja čekati. Tek 28. sad trebala ići na magnetsku. Januara? Ja. Sad ovih godina? Sad, ja. Evo, od prošlog Ramazana? Od prošlog Ramazana? Da, naručili me, ali ja sam ošla privatno, sva sreća, u sunce, sve sredila. Brzinom, odredi mene za Sarajevo. Aj, kaže, gore na konziliju. Aj, ja se mislim, nos pregled to je. I to da oni opet uđe. 9 puta sam u Sarajevo. To me je koštalo. Svi pustu maraka, sam prevoz. I hajde, kaže, opet uđe, Zina, tako i tako nalaze te povari. Opet ja odo, kaže, treba ti još jedan nalaz, kaže, ali dođeš, kaže, ležat ovdje. Pa rekao, doktorice, što baš ja možem, što rekao, baš ja moram, rekao, doću ovdje ležat, rekao. Kaže, pa je to tako je određeno. Ma niko meni ništa ne priča, znaš, ali vidim, ja nije dobro. Odem ja, izvadim nalaz i gore. Ostanem ja bolnici 30 dana. Po kojoj dijagnozi? Ma, po, šta, ne znam šta bi ti rekla po kojoj, to znaš samo. Najgore. Pored snaje, znači, stiglo i tebe. I ja sam tu mjesec dana bila. Odredi mene opet 4 sedmice, 4 utorka da idem.
na zračenje njetri. A teška mi to bila, teška. I haj sad opet nalaze vadite. Opet sve. Moraš čekat na ovi magnet. Sad kad sam došla iz Sarajeva, kaj moraš opet magnet. A ja trebam sad u martu, 16. marta, u Sarajevo. I sve te nalaze da prikupim. Mene tek nazvao sad za oni magnet, 28. sam treba, sad. Kaže, vedin, hajde ti mama na ovi magnet. Rekao, će nam biti star nalaz. Pa mama, hajde ne... Aj snimi pa eto vidit ćemo, da ne plaćaš opet u suncu to sve. Morat ću nešto i to platit u suncu. Ajde. Otišla snimla, trebam ići dignuti taj nalaz i onda ti svoje doktorci vidit kad trebam nalaze ovi drugi. Ovaj, da vadi. I eto, kažem ti... Nije te život milovao? Nije, nikad ne nije. Rano si, znači, ostala i udovica. Kako si uspjela odhraniti dijete? Kako ostane majka tako mlada? Teško. Jesi radila gdje? Ma nisam nigdje. Davali su mi posao za ljezarđe, on radio, kaže, mama, ko stari narodovi. Nećeš, kaže, koja god radi nije poštena. Ajde. Socijalni radnik kaže, Zina, moraš raditi, nećeš imat, kaže, dijete, moći odhraniti. Davali mi stan, neće, hoću kuću, hoću ja kuću, mogu ja ću sebi posijati, no, nemam ja zemlje, ništa, ali nekom ću rad pomoću i tako ću se, eto, tako mi je i bilo. Svi ovih godina? Svi ovih godina sam, sve kogod me... A imaš li sada ikakva primanja, išta? Uspjela si da je od njegovu naslijediti? Sa koliko si je tek dobila? 45 godina. Starosti. Morala si, znači, 20-30 godina čekati na to. Išlo mi je dijete u školu. Dijete je ostalo od 11 mjeseci. Da, te, pa malo, beba. Ja. On je imao, on je imao to, znači, kao beneficije dok išao u školu. Pa ja imao je on i doplatak. Da. Ali imala sam pen, dobivala sam, eto, na njega, na dijete. Kako danas financijska situacija? Jel možete pokriti ove troškove? Ove belaje koje su zadesile i vašeg sina i vašu snahu i vas. Ma, nema, moja je snaha išla u Osijek, snimala se 2500 maraka je morala da. Pa, ne sumnjam, ne sumnjam. 2500 u Osijek, rekla je doktorica, moraš pozitno to snimat. U Sarajevu ćeš čekat to, svaki se čeka. Ili Osijek, ili ne znam još koji grad je, ne znam, tamo u Rijekama. Ovaj, snimi tu, pa da sam tu radim. Pa kakve su prognoze, evo, za snahu prvo da pitam? Pa i ona je išla na kemoterapiju, te jedva je preživila. Jedva, sve vikala, odustat ću ovo, ono, nemoj odustat, nemoj trpi, hajde, drži. Izdržala je, pa eto, drug je nad nama, dokle, kako, kome odredi. Je uspjela pobijediti ili se još... Pa eto... Nećeš ti pobijediti. To se ne pobjeđuje ništa. Ali eto, nade smo. Dokle ja kažem, vjerujem u Boga, Bože dragi ti, daj meni snogu, hajirli smrt, pa svako, da se niko ne pati. Pa šta su, evo, sad pitan za tebe, šta su kazali doktori? Pa doktori su kazali, ništa oni sa mnom puno ne pričaju. Eto, pričala se samo šta sam, ležala sam gore, šta sam odradila, opet isto sve moram hodat. Isto sad opet nalaze sve, pa šta će mi gore opet reći, ne znam. Jel imate neku vrstu pomoći, jel? Imate još živu sestru, brata, tako sam razumio. Sestra ima, djeca svoje ima. Svoje probleme, jel? Ma svak svoje probleme. Eto, ja, na primjer, imam sina, on rodi, ali ne mere on stići ni sebi. Vjeriš. Dok on svoje žene, dok ja i ne zahtijevam ni od kog, pa kako je zaista. A svu sam pendriju dala za onaj jedan nalaz u suncu. Digla pendriju i dala. Eto.
Pa šta ću? Šta ću, do sad sam bila zdrava, do sad ako Bog da, da će Allah nešto. Djeca, unučat, koji kasu? On im je velik, a ovi mali sad završava 9. razred. Sad će u srednju, znači? Da. Završit će sad. Kako se on nosi sa ovim problemima? Ma, teško. Plaću za materom, plaću za mnom, mene voli. Ja evo ostanem kod njih, a i ona kad je u bolnici ostane mi sve. Nije im jednostavno. U mene sin tako prevržen je, uzao me ko ostao sa mnom. I on, tako god ja kažem, tako je. Ali kad ja nešto pojedem priča, sine, ja kad umrem, ako ućiš. Mama, nemoj me o tome, nemoj, mama, nemoj. Moram ja prije, ja nemam ženska djeta da pričam s njim. Moram s tobom sve pričat. Ne znaš ti. I sam zdrav legne pa se desi, a... I eto. Stresovi su to. Izdeverala sam što nije živ, bro. Al sam se borila sa svim. I volim narod, volim pričat, volim se šalit. Ozbiljno. Ja sve probleme i sve, ja se isplaćem u kući, ja kad mi ko dođe, ja sam opet isto nasmijan. Nikad niko nije primijetio da ja te probleme, mada insan i kad ženi i kad svakako ima problema, svak. Ali eto, nekako Allah dao, pa sam izdurala sve. Odlučili ste podijeliti ovu priču s nama? Jesam. Sa našim gledalcima, sa... Jel ima ljudi da ne znaju za ovaj vaš problem? Ne zna nikom ja to ne pričam. Nikom Šiluk? Pa kom Šiluk znao da sam u bolnici i sve to, ja nikad ne pričam o sebi ništa. Nemaš ti prijatelja, znaš. Prijatelja nemaš. Jedini roditelj što ti je prijatelj, što možeš nešto reći sestri, a drugi svak ti se slavi tvojim životom, ružni. Imala sam ja toga sve. Ali opet neka komšija, opet su mi svi došli kad mi je brat umro i kad sam došla iz bolnice i sve. Voli me narod. Jesu vaši roditelji bili živi kada je suprug poginuo? Jest, mama. Otac nije, jel? Otac nije, mama jest bila. Jest, baš je on njoj otišao gore. S motorom otišao i... Begohan. Ja. I otišao je gore njoj, vraćao se, treba je na posao tri. Ja vidim, nema ga. Hajde. Otišao od nje na posao. Kad ja idem, moja mama ide još jedna žena. I rekao, mama, što ti meni ideš? Rekao, a daleko po tebe. Hajde, kaže, u kuću. Ja on ide u kuću, kaže, šta je mama, što? Pa kaže, daleko je auto udarila. A, mama draga, šta je bilo? Tako i ona se one svijeste tu, da je njoj teško, baš kod nje bija. Aj, sve živ će biti, će živ. Djever mi otišao gore da vidi. Ej, kad se vratio, kaže, mi svi čekamo jedva da dođe. Kaže, Allah rahmetilja. O, ja sam ostala ni o čem, ni o čem. Niti je kuća moja, niti je djeve. Bio će vratit ću ako isto autobus, ono stavore nekuć. O, Bože, dragi, šta ću kući, plaću mi joj mati. Mane, mati se samo isto mu ne svijesti. I ovaj... Tako da sam i to sve i preživila, nema šta nisam u životu. Umrije otac, umrije mati, sad mi brat, još ga ne mogu. Sve mi sestra viče, što plačeš, vola zemlja toliko. Šta ću ja prošle godine gripu bolovala, meni s biciklom izbjegao, ona dođe. Donese mi meda, donese mi ovaj... Jabuka, rendaj sebi, kaže Zina, ne daj se, ne daj se, aj doktoru, neću, rekao,
Neću doktor, nisam naučila nikad ja doktorima. I ne volim ni ljekove, ni doktore. Je li imao godina više od vas? Jest, on je 52. isto. 70 godina? Ja. I mati nam je umrla 70. Srce? Srce, ja. A i on isto. On je dobro bio i otišao u Begu Hane, nazovi. Žena denek dođe Rijad po mene, on je dobio udar jaki. Nekom pligav zepčeta, on je odmah umro. Je li on najstariji bio? Nije, ovim je drugi stariji. I ovaj... Umro je, sad će godina obzramazao. Ali ja to pribog nikad ne mogu. Spomenuli ste djevira i da ste kupili ovo od njega. Je li imao vaš suprug još braće i sestara? Ja što je imao 6 braće i 2 sestre, jedna je umrla. Mlada jedna, ova je sada i sad živa, ima djecu, ima. A ovo ste uspjeli kupiti dok je čovjek bio živ? Ma samo dali ona malo para, znaš. Djever. Malo, da, kao kapar, avans. Ja. I on je pravio sebi dole dalje kuća, eto, kumićemo ovdje. A on, hajde, kaže, Sali, da ti ne dajem sve pare, kaže, da kupim djetetu krevetac, kaže. I kauč, kaže, da imam, eto. Ništa nismo imali. Ostali ste ne na nebu, ni na zemlji. Ma, ni na nebu, ni na zemlji. Djev je napravio kuću, šta će, dođe meni, Boga mi zove kredit njegov. Dođe mi čovjek, kaže, evo sam žirantka, meni uči odbijat, kaže, za... Koja sad nemam ništa, čekao, ako ja dobijem rođavak malo, eto on je do sutra, oži svoje, ali eto. A žena me ovdje donosila mlijeko djetu, kaže, zena, nemoj se skirat, dok gošta ne dobiješ. Kaže, ja ću ti nosit mlijeka, ne trebaš se skirati. Na to neću nikad zaboraviti. 7 mjeseci nisam penziju dobila. Bilo je, znači, prijatelja Zena? Bilo je, ja. I mali ih, jesu živi? Umrla je ova žena. Ja. I ovaj... Radila sam svakom, išla kupala nošet, kako je. Dnenice, nadnice. Ma nisam pitala koliko će mi kupala, sve za ugovor, ajde. Aj za uhor. I sina sam odranila i u armiju poslala i oženila i sve sam to nekako prevazišla. Ali eto sad se desi to što jest. Njegovo zdravlje još dobro služi. Ma hvala Bogu dobro. Da se ne urekne. Dobro je, Allah, hvala hiljad puta kad ga je dao. Ali izložen je stresu, izložen je problema. Ljudi se tamo svi čude, Elvedine, sad nazovem ja, trebam ići Sarajevo, ajde zovnemo sestri i sina, on ne može sve, mama draga, stigna više i šefa, kaže, pitat. Da ja ne obuci dete, reko, nemoj za mene ni pitat, rekao. Imam joj sestri i sin, pa kad on ima vremena, znaš da vozi me, on me vozi. I ovaj, čovjek mu rekao tamo, Elvedine, hajde, ja ću mjesto tebe raditi, ja sam na godišnjem, ako treba, hajde imati ti tako i žena, kaže, ja ću mjesto tebe. Teško mi je, žao mi je svog djeta, žao mi je, gore njega što tako. A djeca ovo, ovi unuk kaže, nene, ispakao sam se za mamom, bratili, i ne doveli nas tu u Zenici da ju perišu. Kad su oni pogledali, kaj ne smijemo te mi otvorit, kaže, idi u Tuzlu. Da smo se preživili. O, dragi, samo kažem, Bože, ti si jedan, ti daj meni, hajli smrst nogu, da ne pati niko. Eto ti. Izdeverila sam što nije niko na svijetu. Zino, nemoj mi zamjeriti. Mi radimo svakakve priče i pozitivne, no, evo i teške. Gledam ja stalno, gledam ja stalno, pa ne mogu, ne mogu ostati ni ja, evo i meni je, znači, žao mi je, teška je ovo tvoja priča. Ma teška je, a šta je?
U mene socijalni radnik bio je druga vjera. Ali kaže, samo sjedi tako ko vi. Kaže Zeina, kad sam ispričala. Ja samo što nisam pošao plakati. Zeina, moja je mati isto ostala hudovica dvoje, ja i sestra. Ja samo zamišljam tako je moja mati isto. Ja sam ostala ni o čemu. Borila sam se i sve sam radila i dižem evo kredita, dignem jedan, otplatim drugi, tako već borim se pa. Ovo mi je osina, ovdje mi sin stanuje. A ja sam dole. Sad sam ja izašla djeta ovo čuvam. Ložim vatru i on je otišao kod kolegi. Teško sam preživila. Svašta nešto leta. Nemoj mi šta hater ti, Zeina. Hvala ti što si me primila u svoj dom. Hvala ti što si ispričala svoju priču. Ako bi neko na neki način želio da pomogne ili da te podrži u toj tvojoj borbi, možete pronaći ili tako na ovoj adresi, 116 broj, ili ima naziv ulici ili samo Topčić polje? Topčić polje. Topčić polje, Zeina Fejzić. Ko bude želio, možete kontaktirati na telefon? Može, ima evo moj telefon. Koji je broj, znaš li na pamet? 062-388-540. Znači, kogod misli da može pomoći, dobronamjerno i lijepa riječ ili pa, i financijski nećeš se ljuti tako te nazovu i ponuditi pomoć. Hvala svakome, ja gledam to vas što vi hodate, što pomažete, kažem hvala Bog kad ima dobrog naroda pa može pomoć nekoga, nema većih sevapa. Istina. Kaže, sevap je čao mi napraviti, jest sevap stvarno, ali vjerujte ima sevapa. Kad pomognete nekoga što nema. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal kako ne biste propustili ni ostale zanimljive životne priče drugačije ispričane. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član i uživajte u zgodama i nezgodama naših kolega kao i u ostalom sadržaju samo za članove. Vaš Tata Vrada Team.